Došao sam ovde s malim poslom, u stvari, ovi iz Rudnika su počeli ponovo da daju pristojnu cenu za kuće. Pa i vi isto, kad bi ovo prodali i uzeli dobro lovo, mogli bi da odete iz ove pustare. Ja sam se preporodio od kad sam otišao. Došao neki murari muhedži iz pizde lepe materine. I ja samo treba da odem. Da, zbog Duleta. Znaš, Vid, svi ćemo mi jednom otići odavde. Ali on neće nikad iz nas. Što si ovo uradio? Budaletino pijana, a? Što? Tulence, sine, ajde vodite tatu u ludu zezanje. Aman, više s ovim eksplozijama. Pa ovako nije bilo od bombardovanja. I šta da radimo? Pa svi su već otišli, samo se mi zaluđujemo.